Haos. Zadrugari danas imaju priliku da se osvete jedni drugima pomoću specijalnog zadatka lepeći jedni drugima šlag po faci. Prvo je izbio haos između Kristine Golubovića i Miljane Kulićeva, se nije tu zaustavila pa se obračunavala i sa Tomom. Zatim između Nece TikTokera i Borisa Dane nastao pravi rat. Osoba koja sam mnogo verovao, ona me izdala, rekao je Nece, zalepio šlag Ivani Marinković. Nece krenuo da zalepi šlag i Bori, pa je Santana krenuo na njega kada je primenio silu i udario mu šamar i sve snage. Obezbeđenju letelo, Bore je kažnjen dvonedeljnim honorarom. Voditelj Dragan Marinković Maca saopštio Bori kaznu, on je potpuno pobesnao te je čak i pretio da će napustiti reality. Ti si odvrtan, ko za tebe može da kaže da si dobar, rekla je Milica Kemez Neci.